objašnjavam, niti mogu iskreno, niti mogu, niti bih htjela ikog ugroziti, tako da pišite mi da sam Josipa, Josipa lijepo ime, super. Tako da ja protiv Lune iskreno nemam ništa, a mislim da je Luna jako inteligentna i pametna cura, pa mislim da je shvatila s vremenom šta je bilo to i zbog čega, tako da eto, što ćete Josipe da stavimo to, mislim da stavimo točku. Bile su objasnjene moje cure, objasnila sam ja sad, tako da sad možete još više pisati da sam Josipa. Ljubite, ljubite, ljubite. E, ja sam 99. godište. Če mi sam Miljani? Pa Miksi, ono. Zovem na tuđe kraje. Miksi je car. Meni ne žao, manje. Dobra, Miksi. Jes. Nije loš. Nisam rekla to da su mene svi dečki tukli, da nikad nisam imala. Svi dečki tukli dečko. Koji dečko iz Pepe gimnazija? A ne, ne, on je bio predobar. Predobar. E pa, čula sam se s Leom. Čula sam se s Leom, da. Čula sam se sa svima sam se čula. Doslovno, ja mislim da se baš čula sa svima. Kad sam izašla, baš sam se trudila da se čujem sa svima i čak i ljudi koji se meni nisu javila, ja sam se njima javila da vidim jesu dobro, šta su, kako su, tako da baš sam se čula kako sam ostavila stvari, tako su me i dočekale, više manje, ali sam stvarno se trudila ispoštivati svako ko je bio unutra, kad sam bila unutra, bar ona. Čak i ako u nekim trenucima nisu, ja stvarno cijenim što su se ljudi trudili i što su vodili ratove, bitke, ja sam to vidjela, pa zašto nije bilo dobro. Ja mislila to ono školo, lagano. Sad sam čekala kad je zašla. Sve čisto, sve su. Moje kraljice su sve riješile, znači ja sam izašla, ona tamo sam ovako legla i uživala. Znači sve su riješile, sve su. Sve su očistile, sve, to, najče su. Neću ući u Zadrugu petu. Ne, nema šanse. Ejdea, ejdea, Jornela. Dobro, to ko je kog pljuvao, znam to sve i uopće ne želim to komentirati. Što uopće ne želim komentirati, rekla sam to je bilo, pa je prošlo, idemo dalje. Ja sam to riješila s kim sam trebala riješiti, to je to, idemo dalje. To je nebitno, znači rekla sam, ne pada mi na pamet da izađem, a da se svađam sad, da tu istražujem ko je šta pričam, ko je šta ovo, ko je šta ono. Uopće... O Sanji, o Sanji mi je super. Super, Sanji, ja sam pošto bila super. Jesam, odgovorila sam na poruku, čuli smo se, pričali smo malo. A, stvarno, hoćete mi prestati ovdje pisat, mislim, okej, ne mogu ja nikom zabraniti, ali stvarno ako sam rekla da sam stavila točku na neke stvari, mojte mi pitati gluposti za neke ljude, ne znam gdje su, šta rade, znači ne zanima me. Odgovori, brate. Šta? VB, šta VB? Gdje? Da, šteta. Pa eto, zašto nisam normalna, ne znam šta kažem uopće. Patero, da li ste bilo što napravili? Ne znam, zato što vi, ne mogu objasniti kako sam informacijama dobivala, šta se meni pričalo.
čim su oni meni punili glavu, koliko je to, ne znam, mislim, nemam se što opravdavati, ali to je bilo bolest. Znači, bolestno sam tamo ostala, mislim, sama, nisam ostala sama, nego u tom periodu se baš nisam ni sa kim družila, bila sam s njim, bila sam dobra sa carem i sa Monikom i to je to. Od svih drugih ljudi sam se distancirala. E, meni je bio pakao tamo, dođe iznad kreveta pa mi priča, me vrijeđu po ovaj ponaj, pa mi ovaj puni glavu ovim, ovaj onim, pa spavio meni Filip, pa ovaj kaže, jer ovaj misli ovo, pa onda ovo, pa haos, pa pakao, tako da uopće, znači užas, to mi je bio najgori period tamo, što sam, znači najgori period, apsolutno najgori period. Pa ja. Koliko je? Koliko je mi postotak baterije? Da, znam, vidjela sam kad sam izašla. Mislim ti 10 pisala. Vidjela sam kad sam izašla. Ugasit će mi se mobitel, tako da moram prekinuti pa ću doći kasnije.